Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelačar, gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost, Ljubomir Bandović. Dobroveče, dobrodošao u moju emisiju, hvala ti. Treći put, valjda. Je li tako? Tako. Bravo, treća sreća. Ovo mora bude dobar razgovor. Ajde, vidjet ćemo, da. Neću puno da zalazim tamo da ne treba, kao i obično, ali eto. Hvala ti, znam da si u haosu. Znam da radiš ludačke i znam da jurcaš. Nije ludački ko prošli put kad smo se sreli, sad je malo manje, ali se i dalje preklapaju poslovi. Pa to je, znaš, ono, snimanja, pa gostovanja, pa pozorište uveče. Sad je i mjesec festivala, tako da se dosta i putuje. Da, u Jagodini je bio festival, sad je završen. I Čuran ponovo, jel da? Da, drugi. Drugi po redu? Da, te neke batine uloge koje mi daju, koje igram. Prva je bila za klaustrofobiju, za Savoja Čičara, a ova druga je za Iliju Čvorovića. Tako je, da. I Ilija Čvorović. Čekaj, ali ćeš ti sve te uloge Bate Stojkovića da... Ja se nadam da neće. Da igraš, ima on tu još puno, Boga mi, lepo stvar. Ima, čovjek postavio lesticu visoko. Da, i klaustrofobična komedija, to sreće sam smo pričali o tome jednom i da si, zaista nevjerovatna čast da igraš... Jeste i obaveza i nekako... Kako kažem, i oslobađajuće, jer bolje da ne uspeš zato što si probao, pa grickaš nokte zato što nisi uspeo, a kad ne probaš, onda grickaš nokte što nisi probao, znači ceo život grickaš nokte. Evo, ja sam dobio tu privilegiju i poverenje pre svega da mi se to dodeli, i jedno i drugo. I sad, kad bih dao sebi zapravo da razmišljam iz njihove vizure, a da neko... Umjesto mene sad neki klinac igra neku ulogu koju sam ja obeležio ili ne znam šta kao i oni. Ja bih rekao da igraj i to puno mnogom igraj i to gledaj da digneš lestvicu još više. Ne verujem ja da bi se oni prema tome obhodili kao prema svom nekom vlasništvu ili... To sam ja uradio, zašto ti sad to radiš? Mislim, izložen sam svakodnevnim ono... poređenjima i tako je. Čak ljudi umeju da kažu, dobar si bio kad si igrao Batu. Ja kad nisam igrao Batu, igrao sam Iliju Čvorovića. Pa to! Pa ne, ali nije lako, stvarno nije lako. A i sa druge strane, mislim za glumca da je izazov malo. Prosto da ono ne kopiraš original, a s druge strane da daš nešto svoje. Znaš, to je ipak ono... Znaš kako, opet i tu sam, pošto su u pitanju jedan psihološki realizam u oba slučaja, i tu sam dao, kako kažem, sebi fore da ne moram da ličim, to jest ne moram da budem a priori različit. Jer neke stvari i Bata i Duško i oni koji su to radili ranije, su to tako tačno uradili da to ne može drugačije. E sad, bez želje da kopiram, a bez ideje da moram da budem različit, ja tražim neki istiniti izraz u tome. U čemu se moj organizam glumački dobro osjeća, u čemu sam ja istinit, a u okviru onoga što je dramaturška istina. Da. E sad, radio si balkanskog špijuna i onako lepi su kritike, ljudima se to dopada i tako dalje. Kako ti je bilo ono, sam me zanima taj proces dok si radio, jeste ono kao, naravno svi smo gledali Batine filmove i znamo kako to radio i šta, ali prosto me zanima taj proces stvaranja lika tog, koji svi znamo da je, kako je on, opet se vraćam na njega. Znaš? Ima par nekih snimaka, ja mislim, na YouTube. Ovo kačili su s proba. Ja ovako s peškirom. Dobro. I pošto prva didaskalija piše Ilija Čvorović, vlasnik ideje o slobodnom životu, vlasnik svoje žene, kuće, okućnice, vlasnik slobode, vlasnik svega, jel? I taj neki paun koga žena neguje u stvari time što mu podilazi ceo život i neguje ga da postane to što je podložno da pogine na kraju zbog pogrešnog razumevanja stvari. Nema se puno vremena da se razmišlja. Naravno se setimo kako ono beše bilo u filmu. Pa ja ponekad čak i na probama celu rečenicu baš i onako. Pa se malo kao šalimo oko toga. Ali mi smo našeg balkanskog pravili 2018. I pravili smo ga za 2018. Jer ne verujem da bi sad ovaj klinci koji bi došli gledaju predstavu znali šta je to Staljin i šta je to
političko i ideološko jednoumlje, sad postoji neka druga vrsta jednoumlja, možda monetarnog ili ne znam kako da ga nazovemo. Tako da smo to morali da prilagodimo, hteli smo da prilagodimo tome, jer da smo ga radili da je 84. to nije ni aktuelno više, nije, ne, gubi smisao. Da. I onda smo, taj posljednji monolog gde on pominje, ja sam Staljina voleo, ja sam spreman bio život da dam za njega, nismo znali šta ćemo umjesto toga. Duško je rekao, ne znam, snađite se, otprilike. I onda je samo na jednoj probi iz mene krenulo da izlazi moja zemlja. Umjesto Staljina. Ja sam moju zemlju voleo, njoj se sad pripisuju zločini koje nije počinila, nešto jeste i to priznajem. A gde su vaši zločini? Pola ste sveta uništili, 15 tona uranijuma ste ovde bacili, sad da ne prepričavam, ali u tom pravcu je naša priča otišla. Naš Ilija nije neko ko je robijao. Naš Ilija je samo neko ko prvo plati račune pa živi od ostatka. 25 godina je dizao kuću. Takođe jedna vrlo bitna rečenica na koju sam stalno podsjećao tokom proba, pa mislim da sam mojim curama i bio dosadan. Sonja u jednom momentu kaže, ćerka, mnogo me je sramota što sam se zaposlila preko veze. Jer ona je kao jedna od najboljih diplomirala stomatologiju i 46 molbi i žalbi, sve to Danica čuva. I ona podnosila, nije mogla da se zaposli i onda se svojim verenikom na nekoj slavi upoznala nekog hirurga koji je rekao, daj bre, pa mi smo, daj, to ćemo da rešimo. I to je ispalo preko veze, niti je tražila, niti ništa. Šta nam to govori? To nam govori da su Ilija i Danica uspeli u ovo vreme da vaspitaju jednu mladu damu, pravu. Jedno zrelo biće, jedno onako pošteno, čestito čeljade. Ti ljudi ne mogu biti loši, oni ne mogu učiniti zla i zle namere, samo iz neznanja. E sad, onda je Tanja Mandić-Rigonat, naravno, kao reditelj svega toga, odlično iznivelisala šta se to po medijima nudi, kako mi to doživljavamo, to je nešto sasvim drugo od onog prvog i nešto sasvim treće, kako ga, kako ga interpretiramo. I uvek dođemo do agresije neke, uvek dođemo do nekih vezanih ruku i do ne mogu više i tako da. Da. Znači, znam da igraš puno i sve nekako te uloge koje igraš su mnogo zahtevne uloge. Uvek si, ili su glavne, ili su, ali makom su te neke teške uloge koje igraš. I uvek te gledam onako na sceni. Pritom ti si od onih glumaca koje kad gledaš na sceni, ti osjetiš tu strast i ljubav prema tome što radiš. I to se vidi. Hvala ti. Ali to se stvarno vidi. To je nevjerovatno, ali ti si jedan od onih koji nikad čini mi se ono, bar ja to nisam vidio, možda nas foliraš, možda nekad verovatno, ja to ne znam. Ali uvek nekako, kad igraš predstavu, to izgleda kao da igraš prvi put i da bukvalno daješ sve od sebe. Mislim, ja, hvala eto, ti, najlepši. Eto, to tako izgleda. Aj, nemoj više, tamo sam prestao da se znoj. Hvala ti. A stvarno je tako. Nešto slično sam, evo, taman danas dan, kad snimamo, na današnji dan je rođen Pera Kralj. Veliki Pera Kralj. On je meni jednom prilikom, posle premijere Derviša i smrti, rekao, uz sve što me je nahvalio nešto, kaže, i moram da te zamolim, zadrži tu najlepšu osobinu koju imaš kao glumac, svaka ti je prva. Nekako, skoro sam pričao sa Tanjom Peternek, ja uvek zaslužim aplauz od večeras na sledeći predstavi. Nikad neću shvatiti da sam večeras dao više nego što mi se vratilo tim aplauzom, tom ljubavlju i tim uzvicima, bravo i tako dalje. Nekako služim ovom poslu, nisam tu zbog sebe. Možda sam u nekom momentu kao klinac i počeo da verujem u taj neki ego, kao vidi, ja ovo umem, pa kao malo se gradi samopouzdanje na tome, ali ne treba se spava na tim lovorikama. Mislim da se uči, pogotovo sad imao sam priliku da stanem sa nekim od najmlađih glumaca trenutno u Beogradu. Stoji taj neki Jovan Jovanović iz Trebinja, 2 metra ima. To je čudo, ja, progovorio je i napravio je publiku od mene na sceni. To je strašno, mislim, to sad kad shvatiš da od jednog Pere Kralja učiš,
pa učiš od jednog malog Jovana Ivanovića, mislim, koji su to, jel, krajnosti u godišnju, u shvatanju svega, čak i kao konzumenti... Potpuno drugo vreme. Potpuno drugo vreme, mislim, a ti si i dalje, imaš kapaciteta da razumeš jedno i drugo, da radiš i sa jednim i sa drugim, da, onako all around igrač. To zahtevno ne postoji, mislim, to postoji to takvo, ti ga činiš zahtevnim ili ne. Ne verujem da postoji a priori tezga, što vam kažu, jer tvoj odnos prema poslu određuje nivo i kvalitet posla. Mi igramo, uslovno rečeno, to nije tezga, ali po formi bi neko mogao da je nazove, jel? Čorbut Kanarinca, Mine Lazarević i ja. Fenomenal, da. Evo, slavili smo 100-tu, igramo je od 2013. znači od 6-7 godina. Da. Što je duže igramo, više publike ima. Ne, neverovatno. Ja sam na premijeri bio. Da, znam. Ali moram ponovo da dođem i gledam, zato što je neverovatno. Pa, naraslo je, ali upravo je kvalitet u tome što smo držali strukturu. Kad dođu oni momenti da se volimo, mi se stvarno volimo do kraja. E, onda ovo ostalo pletemo na osnovu toga i nekako ljudi... Sad je bio neki gospodin iz Hrvatske vezano za neku turneju koju bi mogli da napravimo. I on kaže, vidite, ovo nije tako komedija za široke narodne mase. Kako nije? 94 minuta se publika sve vreme smeje. Da, ali u nekim momentima bude i suza. Onda smeh ima smisla. Tako je. Mislim, ako nema i jednog i drugog, jel? Šekspir je najlepši kad ga radiš malo kao komediju, malo kao dramu, na raznim časovima razno. I onda, tu je i još jedno bogatstvo naše posle. Tako je, da. Eba, imaš puno, koliko imaš predstava na repertoaru? Nemam sad puno. Prošli put kad smo se... Sećaš se ono nešto? Kad smo se videli 14, mogo... 14, jedva smo ih nabrojali. Jedva smo ih nabrojali. Sad sam toliko pao ispod 10 da ne znam da li imam 7 ili 8 naslova. Pa dobro, i to je lično pa lepo. Pa dobro, to je sad po 20-ak, ali... do 20-ak igranja mjeseča. Pa, hoćeš još? Ti nije, treba još? Nije, šalim se, ali opet su te uloge koje igraš su ono, velike i zahtevne i tako dalje. I treba puno snage i energije. To skoro smo delili ta iskustva kolege, pa kaže, sad ti je teže, igraš 7 naslova, prošle godine si igrao 14. Da, ali sam od tih 14 u 9 basiro, a u 5 sam nosio. Sad svih 7 nosim i onda je drugačija. I odgovornost i potrošnje i sve. Tako je. Ali imao si tu sreću, mislim, i zaista, evo, malo pre smo spomenuli Peru Kralja i neke velika imena koji su nas napustile i od Glogovca koji je bio kod mene u emisiji isto i od nekih velikih imena s kojima si sarađivao, radio i tako dalje. Imao si tu sreću da upoznaš njih i da nekako sarađuješ i mnogo nedostaju, mnogi neke velike imena baš nedostaju. Nezamenjivi su. Jel da? Nezamenjivi su. To je upravo, ja mislim, i specifičnost glumca, obzirom da mi u ovoj našoj zemlji nismo autori, mi nismo vlasnici svojih uloga, ne možemo da naplatimo repriziranje onoga što smo snimili i tako dalje. Ostaje ta, kako kažem, ta činjenica kao neko unutarnje zadovoljstvo da na taj način ostajemo jedinstveni i da smo autori na taj način, zato što ti možeš sad nešto snimiti bez vlogija, ali to neće biti to. Koga god da uzmemo, ima mnogo kvalitetnih glumaca na mnogo različitih načina. Da. Glogija je krasilo, između ostalog, to što je all-around igrač. Mogao je... Da. Stvarno svašta. E sad, za konkretnu stvar bi mogao da nađeš čovjeka i da napravi super posao, jer Balkan je rasadnik talenta. Talentovani smo mnogo, to nema šta. Sport, umetnost, nama možeš da zameriš nešto drugo, talenat ne možeš, to ne. Da, aroganciju recimo možda da zameriš. Naprimjer. Ali nećemo, ajde da se tu zaustavimo oko arogancije, a ovo posle, da. Ali ima, talentovani smo, znaš, ja kad dođem i onda stvarno toliko ima, pazi, mladih ljudi. Ja stvarno, baš po pozorištima, onda stvarno idem sve gledam. Ima puno talentovanih ljudi. I reditelja, i scenarista, i ljudi koji su tu iza, pozadi, reflektora i tako dalje. Ali neverovatno, mislim, koliko smo mala zemlja, a toliko imamo... Rađamo se nekako u podneblju gde su standardi već postavljeni visoko. I onda je neprirodno skakati sad
spuštati koš zato što nama to odgovara da bude niži. Ne, da, moramo mi dorasti do koša. Tako je. Imaš puno, sad si u posljednjoj jednom predstavu, radio si u ustanovi kulture Vukarađić. Da, Vukarađić s Gondžom, sa mojim drugom. Kad je Niče plakao po Jalovu, da. Tako je. Napravili smo zanimljivu i uzbudljivu predstavu. Sad još uvijek mi smo odigrali možda 4 reprize. Dobro. I još se to otima, još to puzi, muca. Zastajkuje, podsjeća se i tako da je, zato što nije ovaj sva u psihološkom realizmu, ima stilizacije dosta. I sve je kao neka koreografija i to treba navežbati. Dobro. Još sam ja u to uleteo 12 dana pred premijeru. Kolega koji je to spremao pre mene je morao da snima. A oni su već par puta pomerili premijeru, tako da se njemu sudarilo i nije više mogao da odgovara obavezanima na promo, i on me Gondža zvao, to jest... I ti za 12 dana spremiš ovo? Da. 12 dana, sad ću ti kažem, 12 dana, 3 noći. I 3 noći? Pa ne, kao 3 noći sam spavao, jer to je tolika količina teksta koja mora se... To je, kaže, ta uskakanja, mislim, za glumce, to je traumatično. Nisam to radio od kad, ne studen, malo kasnije, ali odavno nisam to radio, jer kao, ajde sad, još posle... Ilije Čvorovića, baš mi nije trebalo ta vrsta napora, ali rekao, ajde da vidimo koji si sad. Aj kao, veruju ti ljudi, daju ti velike uloge, sve, a i sad ti sebi postaviš ljunkovitu stazu, pa istrči. Dobro, jeste izazov nešto. Jeste izazov. I tako se nešto i ne propušta, mislim, doktora Brojera ti neće svako ponuditi da igraš. Dobro, to jeste, to je tačno, To je ono, mislim, začetak. Psihoterapije, razgovor. Znači, slobodno možemo kažem 12 dana, pa imao si vremena. U principu, imao si. Znaš, moglo je to i 3 dana pred premijeru, znaš šta? Da, sam znaš, mislim, mi se na premijeri se rodimo. Pa onda prohodamo na 15. reprizi, a progovorimo na 20. Tako, ja uvek dođem, znaš šta, ja dođem prva, volim ono, premijera, početak, i onda volim tako posle 20. Poslije 20. i onda uživam. Kad se razigra stvar. Kad se razigra stvar. Ali stvarno je velika razlika, nevjerovatno koliko je velika razlika. Pa zato što velika razlika kad čovjek vozi auto i kad auto vozi čovjek. Imaš nesigurne vozače i vidiš da nije imao auto pod kontrolom. I to smo mi prvih 10 repriza. I onda nekako zna, aha, da, visina kvačila, sve sad smo naučili i sad već možemo i da pričamo dok vozimo. Pa da, sad sve klizi, sad klizi. Radiš puno evo serije su u pitanju, Ubica mog oca Bogdan, je li tako? Da, ubiše me. Ubiše te, da, ali zaista jedna ona serija koja je vrlo dobro rađena. To je odlično napisano, postali smo majstori, gledao sam i ovaj Južni vetar film. Apropo toga, postali smo majstori u kriminalističkom trileru. Da, evo i državne službe. Hvala nam pare za akciju, ali kriminalističko nam ide. Da, ne znam zašto. Ne znam, pa valjda, znaš šta, zasitili smo se te nekih drugih priča, pa kao ajmo sad ovo, ali stvarno je dobra serija. Ovo je uzbudljivo, zato što gledamo i šta nam dolazi iz drugih zemalja, nismo ni mi sad, znamo šta je standard i šta volimo da gledamo. Tako je, da. Smo naučili da proizvodimo. S druge strane, ušli su mladi ljudi sad u posao. Serija, jutro će promijeniti sve. Tako je. Daš mladim ljudima da radi, malo nije taj, kako se zove, pola sata nije za tu seriju, to je jednočasovna struktura, ja mislim. Ali daš mladim ljudima i vidiš kako... I naprave bum. Pa ja da? Pa dobro, jeste, to je to stvarno tako. Mora smjena generacija. Pa mora, nego znaš šta, i imamo taj problem isto davati šansu mladim ljudima. Mislim, to je isto, znaš ono, kad krene producent pa kaže, ajmo na sigurno. Ajmo ove ljude koje već znamo. E pa ovdje se... Znaš, i to je kod nas tako funkcioniše. Jedan sam možda radio američki i to ovdje neka BC produkcija, ali sam shvatio jednu stvar. Producent... tamo na tom divljom zapadu, gdje je to i smišljen, ta industrija filmska, on će od budžeta da odvoji sebi ne zaradu, nego siguricu da bude na nuli. A ostatkom će da motiviše ekipu, pa će svi zajedno onda da rizikuju da naprave posao od koga će svi da zarade. Naši producenti prvo od budžeta otkinu sebi zaradu, odmah. Onda u crkavicu podele ljudima i na kraju krajeva većinu njih i ne zanima šta smo mi snimali. Jer on je zaradio pre premijera, on je zaradio pre prvog kadra, u prilike. Takva je kalkulacija. A mnogo računaju na to što mi volimo svoj posao i skoro sam imao prepirku sa kolegama.
kaže, velika je čast igrati pred jednim čovjekom u publici. Jeste na ulici, u bolnici, u prihvatilištu, u kampu za izbjeglice, ali ne u pozorištu. Hoće sutra biti upravnog odbora sastanka, vidi zašto je prodata ta jedna karta. Mislim, malo pogrešna vrsta profesionalne etike. Mislim da se posao čuva na drugačiji način. Osim pozvati tog čovjeka na piće u klub, sve ostalo je besmisleno. Ne? Dobro, pa da dobro, se igra u praznoj sali, ako je zgrada, ako je institucija, ako država ili grad odvajaju pare za to. A nije logično, Boga. Nije. Nije logično. Što je predstavljeno repertoar. Čekaj, koja je u stvari rasprava bila sa kolegima, šta? Pa, i kao i ta jedan je kao okej. Kao i za jednog se igra. Kažem, da, slažem se, ali u uslovima koji nisu normalni. Jasno. Recimo, odeš u bolnicu pa se igra za neko dete, pa odeš u prihvatilište pa igraš za dvoje, troje ljudi, odeš na Kosovu na neko zgarište pa igraš za jednu baku, kao što su to uradile kolege iz Prištinskog pozorišta. Da, tako je. Ali u instituciji koja treba da vrti svoj, mislim, treba da živi kao... Pa ne, logično, ako imaš jednog, znači nešto nije u redu, nešto nije... Ili je predstava loša, ili ovi iz marketinga slabo rade posao, ili... Ali od toga se pravi glumačka etika. Igra se i pred jednim. Dobro. Nije to najgore. Ajmo promenimo temu mi. Ajmo promenimo temu za svaki slučaj. Da nam ne skoči pritisak, ne daj Bože. E sad, pazi, Zaspanka za vojnike. Da. I to je film, je urađen sad kao miniserija, tako ide na Novoj S. Da. Zaista onako interesantno urađena, dobro urađena serija. Odlično urađena, prvo odlično napisana. Najveći kvalitet tog scenarija je što je moglo da bude, a nije srbovanje. Da. Uopšte. Ja. Nego je dobro, onako ljudovanje. Mislim, mogla da se desi u japanskoj vojsci. Da. Kako rati i ovaj, kad zvižduću meci oko glave, kako to pravi prijatelje. Za ceo život. I kako postoji nešto veće od sopstvene gu i nešto za što vredi život dati, e onda vidimo da jedino tako ima smisla i živjeti. Tako. Onda život je tako ispunjen ako si od nečega manji, ako nečemu služiš, ako u nešto veruješ. Izaberi šta god daje. Hrist, Đinđić, kogod, ali samo izaberi. Da, samo izaberi, da. I uspjeli smo to da napravimo jako dobro, snimali smo 3 mjeseca gore u Deliblatskoj peščari, Bela crkva. Opet taj moment nedostatka para kod nas. Da. Ako si gledao, video si, postoje 2 scene bitke. Jedna je kad nešto ruše most, a druga je kad nas zaseda neka uhvati pored reke. Obe su trajale po minut i po. I pametno su iskadrirane i izmontirane i ne vidi se nedostatak sredstava i naš nedostatak, mislim, naše neiskustvo u upravljanju tih takvih scena, jel? Da, da, da. Akcionih i tako dalje. Da. Imali smo pomoć i CGI-a, naravno, ali uglavnom smo ovo uradili sami. I to odlično izgleda u filmu. Da se neko na to bacio kao na akcenat, da od toga pravi velike scene od po 10 minuta. To je ona parola, snađe se. Ako nema parola, evo ga. Tako je, ajmo malo na inteligenciju, na malo na šar. Pa dobro, ali tu smo maheri, moraš priznati. Jesmo. Jesmo stvarno. Jesmo. I onda uzmeš mlade, divne glumce i praviš film o nekim tako divnim ljudima. Dođu kadrovi, pa mali Vuk završi kadri i kaže, čovječe, da li ja ovo smem da igram? Da li ovo smem da igram? Nemamo pojam da postoje takvi ljudi sa takvim principima žrtvovanja za drugog. Nemamo mi pojma o tome. Da, da. Dobro. Ali onako, mi koji smo kao u poslu, pa ovom, pa možemo imamo to zadovoljstvo malo da se igramo toga, da zamislimo sve to i na taj način možda da im upalimo sveću i da im se poklonimo. Da. Da, dobro, to jeste tačno. E sad, uvijek me, jedna stvar kod tebe mi je isto fascinantna, to je, sad ja ne znam da li si ti svestan toga ili ne, da tebe ljudi mnogo vole. Jel to imaš taj, imam utisak uvijek kad govorimo o Ljubi Bandoviću, e, Ljuba Bandović, kralj Ljuba Bandović, ja, on je genije, super, ne odličan glumac, nego ovako kao čovjek. Sad, uvijek me zanima to,
znaš, napraviš veliku karijeru, veliko ime, napraviš nešto zaista dobru stvar. Kako napraviti taj balans, a ostati negde prizeman, normalan, pošten, dobar? Hvala na utisku, ali to je sve procenan šuta. Da. Umem ja i da zarežim, umem ja na ulici kad je neko nevaspitan da budem tri put nevaspitaniji od njega. Pa dobro, tako i treba. Logično. Ali to što sam pristupačan i normalan ovako u komunikaciji, valjda dugujem vaspitanju. Jer, opet ću se vratiti na ovo od malo pre. Ja sam u službi. Ja sam monah u ovoj našoj crkvi. Možda će mi jednog dana dati još veću obavezu i odgovornost da budem neki arhimandrit ili nešto, ali još uvek sebe smatram monah i da imam sad kao u Hollywoodu neke zvezde, 19 ljudi da rade za mene i da sam nepristupačan i da imam ugovor da ne smem pričam s kim na ulici itd. Da ne bacam svoje đubre, da ne stojim u redu, da plaćam svoje račune. Možda bi se ja ponašao drugačije, ali ovako sad... Pa ne bi, nema šanse. Pa ne bi ni tome. Ne, znajući tebe, nema šanse. Evo ti odgovor u jednu rečenicu. Ajde. Sa sobom na ti, sa umetnošću na vi. Bravo, bravo. Ne, pa jeste. Ne, nemam drugo rešenje. Ne, pa nema rešenja uopšte, ali ne, znajući... Jedino što bi dobra stvar bila, jeste da bi toliko sad bogat bio, ovoliko koliko radiš u Srbiji, da bi sad imao milione, na primer. I znaš šta bi ja s tim milionom? Šta bi sa milionom? Ja bi ih proputovao. Jel da? Ma da, ne bi, možda bi nešto sebi napravio, neku prčvaru da imam gde da zaspim, ali ja bi ih po to, ono, išao kao kome treba, šta ti beš fali, koliko ti treba za kredit da makneš u Švajcarci? Evo, tebi šta fali, ajmo svi ovamo, koliko mi još ostalo, ko Brusterovi milioni? Pa to ti kažem. Ko Brusterovi milioni? To bi nestalo ovako. Jer kako si mi ih ponudio, došle su mi ovako. Moraju da nestanu ovako. Za one koje se oznajem, umem da rasporedim. Umem da rasporedim. A znaš sa parama inače? Ne znam. Stvarno? Ne znam, još sam podstanao. Stvarno? Ba da. Da li je moguće si ti podstanao? Jesu. Ali nije to, mislim, kako ti kažem, zaradio sam ja dovoljno možda i za dva stana. Da. Ali ne mogu ja da... Ne mogu ja da odem u kafanu i sad i da gledam desnu stranu menija. Mislim, onda ću sedem kući. I da jedem, ali odim u kafanu, onda gledam šta mi se jede i to kuzim. I šta mi se pije. A čekaj, nije to loše, to je lepo stvar. Lepo je, ali za sve ovo što si rekao i odricanje i jurnjava i posao i sve, mora čovjek negde sebe da nagradi. Jeste. Ove nagrade koje primaš na to pohvale i to dođeš kući i skineš pola jer to nije tačno, mislim, ljudi te vole, jel? Da. Ali ovo sam sebi kad skineš kapu i kažeš bravo mentori kao ovo za 12 dana, da napraviš ti glavnu ulogu i da to bude, da ne izgleda kao uskakanje, nego da si ti zadovoljan time, onda moraš, odeš pa... Onda mora da se to proslavi. Pa piju se Glenovi, pa se to... Pa, jel da? Pa mora, pa... Volim da živim, bre, ne volim da živim. Pa nego šta, pa što ne bi živao kad radiš toliko, što ne bi živao, pa ne, naravno. A i moram reku da crpim inspiraciju za posao. E, dobro, da, to jest. Skoro sam isto u nekom intervju pozdravio mlade kolege. Otprilike, mislim, lezite, bre, spavajte u kanalu jednu noć. Potucite se u kafanu, mislim. Recite Ćaletu ne. Neću. Neću auto. Zaradit ću ga sam. Mislim, stavi na sebe neki ožiljak da bi mogao sutra praviš drugi ožiljak. Jer znaš kako onda izgleda, mislim, ne možeš bez karaktera čovjek da pravi karakter. Jasno. A moramo od nekog životnog iskustva da se pravimo. Ali kaže veliki glumci, znaš kako oni su sve tu onu kafansku školu prošli. Ali to je nevjerovatno. Mislim, ovako po pričama znam da su ono najveći boemi u stvari ti ljudi koji su bili opasni glumci. I veliki. Jedno od mojih prvih pijanstva, pošto ja ove godine stavim 30 godina kako sam na sceni. Od 11. sam ja u Vranjsko pozorište ušao i onda je sve trpelo zbog pozorišta, ostatak mog života. I šta se teo da ti kažem? Da, za nešto si krenuo za pozorište... Da, za pijanstvo i to. Za pijanstvo. Jedno od mojih prvih pijanstva u životu kao klinca je bilo sa Čika Tomom Trifunovićem. Sergejevim i Vanetovim Ćaletom. Oni su dolazili u Užičko pozorište u Vranje, ja sam bio klinac.
I tu sa njima, jedno pivo, drugo pivo, i ovaj čovjek kreće, lagano, ono. Te bojemske priče, ovo, anegdote, opozoriš. To mi je bilo jedno od prvih pijanstava. Onda dođeš u Narodno za šank, i onda Ciga Jerenić kaže, sine, nema ništa lepše nego kad se napiješ dva put dnevno. A on je genije. Da. On je potpuno genije. Ovako, popišeš ih, zažburiš i ubodeš prstom. E, od njega sam učio. Ili od nje. Da. Bukvalno je to ovde kod nas. Jeste. A opasne glumce je bila, ja? Uvek, ta stara generacija, ovo što pričaš i o Cige, i o Đuze, i o ove, čoveče, zamisli ti državu u kojoj jedan Felba ne stigne na red da odigra glavnu. Jedan Mića Tomić ne stigne na red da odigra glavnu. Mislim, da. Nevjerovatno. Takvi biseri. Ne, pa biseri potpuno. Mislim, ja uvek kažem ono, ko je... Kako će se ta generacija, ko će doći da vrati to što smo imali? Ne, to je, mi stalno nešto pričamo o vraćanju, u stvari teren je dalje. Pa moramo, to je jedino rešenje. To je bila postavka, to je tad bilo jedino i tek je počelo. I nekako nam je prirodno došlo. E sad je na ovoj generaciji koja kao smenjuje veća odgovornost. Zato što toga ima sad više, svako može da se bavi time. Da. Ja mislim, kogod ima sad ono, nalog na društvenoj mreži da je javna ličnost. Pa misle da je, naravno. Tako da u tom smislu, ta vrsta fame, zamisli da su nekad, bre, u tri sela jedna kuća ima televizor. I uveče su Čkalja i Mija. Da. I onda su u jednoj kući okupi 300 seljana da gleda Čkalju i Miju na TV-u. S tom popularnošću ti ne možeš danas ni da se boriš, ni da je dostigneš, ni na taj način da je meriš, ni bilo kako. Ma nema šanse. Sad imaš daljinski, kako ti neko zakneči na ekranu, tako prebaciš dalje. Jeste, to je upravo to. A gde je pozorište danas? Ajde ovako, ti si čovjek iz pozorišta. Pozorište je danas, ono, u zgradi. A tamo mu u ovo konkretno vreme, kad se ne pravi više predstave, nego se pravi proizvodi, nije mu mjesto više tamo. Ja mislim da nas zove opet na neki osnovni model, a to je neko putujuće pozorište, nešto opet da postanemo potreba. Ovako smo postali deo mašinerije i sad ti imaš kao četiri premijere po sezoni. Zašto? Ako si prošle sezone, ove četiri što si uradio, ako su pune, da. I ako zna, zašto sad njih svodiš na dva igranja mjesečno da bi napravio ovu, da bi kao formu ispunio zato što si dobio pare. Možemo te pare da sačuvamo za sljedeću sezonu, da napravimo dve, a ne četiri. Mislim, ne. Ne, čudna je ta repertorska politika, ja znam. Neka, na primjer, skidaju se neke predstave koje su gledane ili imaju publike. Ja neću prežaliti Čejf nikad. Čejf, Beogradsko dramsko pozorište, ja sam mnogo volio tu predstavu. A što je skinuta? Nije više isplativa, u smislu, nas je puno gostiju. A to je, da. Dvoje iz ansambla i ostalo su gosti. Sad honorari su kao visoki. Ali opet se mogu naći način. Mislim, mi jedemo neke ćevape u toj predstavi. Mogu se naći sponsor. Da, jasno. Predstava koja donese sterilnu nagradu u pozorište i glumci koji su ovenčani nagradama i ljudi koji su po 5-6 puta gledali i ovde i u regionu i onako svi... Svi su tu predstavu nekako osobili. Jesu. To se boriš da je zadržiš. To igraš druge predstave da bi ona živela. Tako je. Znaš, mislim, nekako... Nema ovde sagledavanja velike slike ovde. Kao daj danas da dan preživim, pa ćemo za sutra da mislimo sutra. Ne može se planirati ovde ništa. Ne, evo to je. Ali zato si... postao nedavno slobodan umetnik. Da. Je li tako? Da. Pa čestitam ti na slobodi. Hvala ti najlepše i mogu ti reći prija. Je li da? Da. A čekaj, zašto takva odluka? Znaš kako, kad si na plati u bilo kom pozorištu, oni imaju, to pozorište ima prioritet nad tvojim vremenom kad se pravi repertoar, kad se planiraju neka snimanja i tako dalje. Sve moraš da pitaš pozorište. Došao je neki moment kad sam ja baš ozbiljne neke zadatke i to poverenja dobio u nekim drugim kućama pozorišnim i sa nekih snimanja za koje već je kao mnogo odsustujem sa posla. Da. I onda, sad da ne budem ono, bezobrazan, ali
i malo zbog toga neću bre da pravim ljudima problem. Pa i malo zbog toga, pa izvini sad, ovo mi je za ovu cifru, a ovamo bi malo više radio kao slobodnjak, to jest malo manje bi radio za to i imao bi vremena da doradim još za, još za mnogo više. Da. Tako da sam se odlučio na taj korak. Mm. Jer, mislim da i možda smo malo prepomenuli, gubi suštinu pozorište ovako. Mm. Gubi suštinu kad je pod moranje, kad je pod budžet, to mora bude potreba. Mora jednu noć neki pripiti kolega da kaže, a zašto ne Šopalović? A onda se mi ostali pogledamo, kaže, gde su Šopalović, ko ima Šopalović? Ajmo, počnimo, počni, samo malo da ga pročitam. I to je, evo ga, smeh, to je da. Pa da. Smeh je da. Pa da. Jeste. Jer ako ćemo da se naplaćujemo od televizije, reklama i svega ostalog, ajmo na ulicu. Ajmo bure, daske, zavesa, cilindar, šešir, štab, lepeza. Mislim, evo da se, magije. Tako da. Je, da se podsjetimo, da se podsjetimo. Pa ćemo lako, dok oni prekreče pozorište unutra i dok obezbede tuš kabine i ostalo, mi ćemo malo budemo na ulici. Dobro, ja ti opet kažem ovo, znaš što je interesantno kad sam to čuo da si postao slobodan umetnik, znaš ono obično glumci, jo, samo da sam negde zaposlen, da imam siguricu, da ne mislim, jer je u stvari, jeste malo, znaš, sigurica u tom smislu, jer je posao neizvesten, znaš. Naravno. I ti sad imaš problem, ono, nekad radiš, a nekad si u situacijama da nema posla. Tako je, evo, ja sad sam imao rupu tokom leta, nije mi zazvonio telefon i sad krckaš ono što si zaradio. Da. Dođu u situaciju i kažeš, čekaj, kako sam ja ovo skratko? Eto kako. Da, eto, da. Pa dobro, nema veze. Nemam ništa protiv da ljudi ostaju na plati, ljudi hrane decu, bre. Ljudi su, egzistencijalni problemi postoje. Naravno. Ali se ne treba od toga praviti ideologija i vera. Mislim, nekako, mi iz jugoslovenskog i vi iz narodnog ili ovi tek iz atelja i naš ne, nekako... Ne, to je potpuno bez veze. To je ko mi dorčonci, mi zvezdarci, lokal patriotizam koji je neprimeren umetnik. Mislim, a i ta kovanica slobodan umetnik, to je pleonazam, bre, umetnik je slobodan. Pa da. Ne, pa trebalo jasno. Bi. Jasno, trebalo bi, tako je. Trebalo bi. E, Ljubo, hvala ti mnogo što si bio kod mene u emisiju. Jesmo nabili jedno 50 minuta. Ne, pa mi, ja imam sad tri emisije, razumeš? Znači, ne dolazim tri godine. Ne, tri godine ne dolaziš, ja meni tri emisije sad imam. Ja kako sam krenuo za sljedeći susret malo veći stolici. A jesi, Boga mi, znaš šta, prošli put kad smo se videli, bio si mnogo mršavi, to, evo, malo pre sam ti rekao, ali jesi malo, dodao si malo. Jesi, mislim, kako ti kažem, treba. Treba ovo sve zadovoljiti, treba ovo sve nositi, ipak i ovo 3600 kubika. Ne, pa dobro, jeste. Želim ti dobro zdravlje, želim ti da radiš puno i da praviš neke lepe stvari. To je nekako najvažnije i to te nekako svi vezuju za neke kvalitete i dobre stvari i da neke stvari koje mi mnogo volimo i da gledamo i da pratimo i tako dalje. Tako da to ti želim. Hvala to ti želim od srca, a družit ćemo se mi ponovo. Zovi. Da, zovem, da znaš da zovem. Hvala ti mnogo. Gledali ste 30 minuta za vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Dejana Jelača Show, za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.